uopće počne od cirkularnog ritma da se nadoveže da električni šlagvort o žaretovini na netinnosti, a tome da je uvijek bio tu. Ja i kada sam donosio neke krupne odluke u svom životu, kada sam već prošao 25. 30. godinu života, kogod bio siguran i odlučan u onome što hoću da radim i verovao to da ću to da uradim i znao sam da mogu mnogo stvari da uradim u životu, uvek mi je kao neka zadnja provera, zadnji test bilo to da popričam sa njim. Jer sam znao da će on mi kaže da će možda da mi osjetli neku drugu stranu koja ne vidim u tom životu. I to je za mene bilo jako značajno da bih u životu mogao da donosim, da kažem, prave odluke koje su mi pomogle da nešto napravim u novinarstvu i u toj svojoj karijeri koja je, eto, Bogu hvala još treba. Evo da pročitamo nekoliko aforizama. Žaretovi kaže: stari Sloveni su došli na Balkan jer su sva bolja mesta već bila naseljena. Bog je za 7 dana stvorio sve što je brzo, to je i kusu. Niko nije dobar, a počinje u sebe da sumnja. Ili jedan od mojih favorita: da nema novca i politike, mržnja među ljudima bila bi sasvim podnošljiva. Još jedan od boljih, ako me žele gledati odnosno, za kritiku koja što je da odabljeno što je dobro, što je njen. Dobru knjigu i lošeg čoveka brzo pročitaš. Narod se ništa ne pita, a ipak ćuti. Čovjek je sve jeftiniji, naročito onaj sa greškom. Sizif je predložen za još jedan mandat, treba ga samo malo pogurati. Sve konce držimo u rukama, tako reći Gordijev čvor. Isterali smo pravdu, sad je na ulici. Mnogo besmrtnih je pomrlo, to je strašno razočaralo neki naši političari. Sve je počelo od Platona, on je prvi izdao državu. Volim horor filmove, u njima se verno prikazuje život. Bogom pameti, pa na vrati ponekad. On krade od koga stigne, kod njega niko nema privilegije. Ja sam optimista, a šta ste vi postigli u životu? Znamo koliko direktor troši na viski, a ćutimo kao Galileo. Cene su opet dobile utakmicu, bile su bolje u skoku. Opasnost nam preti iznutra, svuda oko nas u Srbiji. Biće bolje, kako bi to glasilo u sadašnjem vremenu. Izabrali smo najsposobnije, boljeg rješenja skoro da nije ni bilo. Napravili smo čist račun, krčmar je oprao novac. Ćutim jer sam dao svoj glas. Možda bi sad
mogu vas da kaže, čuti gdje sam produkt. Žrtve su krive za masakr, da nisu pružale otpor, sad bi izgledali kao živi. Zračimo optimizmom dok nam ne uvališe nuklearni otpor. Ili on se školovao na Sorboni, pa nema domaće vaspitanje. Kad bi svi ovdje pristojno živjeli, možda bi to nekima prešlo i u naviku. Stegao sam kaiš do kraja, to je moj crni pojas. Sve je to narod pozlatio deviznom štednjom. Trebalo je neprijatelje da zateramo u višu rupu, ali su nam prijatelji uvalili mačku u džaku. Tražili ste vladujte. Kapitulacija je bila veličanstvena, poražen je potpisao zlatnim perom. O padu standarda, svako od nas ima svoj sud. Uglavnom su to prazne šerpe i monete. Vas su pročitali i oni koji se potpisuju palce. To je to. Svaka naša pobjeda je skupo plaćena, izuzetak su prodate utakmice. Ili kaže Kurta ili Murta, konju je sve. Kaže, živimo ko umjernu boju, uz pomoć dijeli. Ili ovo je baš ovdje. Treba poštovati vlast, ona uvek pobedi na izborima. Sve su nam laže potonule, a nijedan pacom se nije udavio. Da li je ovo svetla budućnost ili će nam biti još gore? Daš narodu demokratiju, a on bi odmah da vlada. Probajte da živite u platu. To je efikasnija čajeva za mešavnicu. Strpljivo čekamo bolje vremena, to nam uostalom nalaže vekovna tradicija. Stanje na kladionici, najveće šanse daju se igračima katolici. Sizif može da se pohvali da je sve postigao sam, nikoga nije gurao.